Ostani još malo. Kažu da je počelo proleće. Ostani još malo, zajedno sa mrazom, zajedno sa maglom i hukom odlazećeg vetra. Više te ne vidim. Nije pesma za ženu koja ne ume da se našminka. Nije muzika za poražene u gresima i za one koje ne teraju inat. Ostani još malo, zaboravit ću te u dodirima, bar dok ne svane. Nikad nisi umela da složiš boje, nikad nisi znala da spremiš ručak i skuvaš kafu. Imaš dva različita oka i veliku rupu između zuba i znaš da obećavaš i zaklinješ se na svim jezicima sveta. To je ono što sam zavoleo na tebi. Ostani još malo. Neka prvo noćna bića pobegnu sa ulica, neka odu prvo prvoborci i heroji protrče gradom. Počinje proleće. Nećemo pričati o sreći. Rešio sam da 3 puta umrem za tobom. Rešio sam da 3 puta me sahraniš i to zimi zbog crnog kaputa i šešira od čoje. Rešio sam da se nanovo rađam, još luđi, još lepši, još pametniji. Ostani još malo, ja ne znam kako. Ja za stolom. Karti mi ne govore ništa. Davno je prašina prekrila jedini portal kroz koji su snovi izlazili i rugali se, crtali osmehe i suze po mom licu. Majka me takvog nije rodila. Neće ni onda, ni opet. Ostani još malo. Bar da mi na kartama uzmeš zadnje 2 cigare i šapneš: ne brini, proleće je tu iza ugla.